Danas želim da se obratim banatskim paorima i svim zemljoradnicima i da se svi zajedno zapitamo zašto je u Srbiji 1200 sela napušteno. Zašto je 50.000 kuća u Srbiji prazno? Zašto je 260.000 domaćina u petoj deceniji života neoženjeno? Zašto je 600.000 hektara njiva u Srbiji neobrađeno? Liga socijaldemokrata Vojvodine i Demokratska stranka su donele zakon da naša zemlja može da se prodaje od 2014. strancima. A Srpska napredna stranka, SPS i JURS taj zakon sprovode. Što znači da su svi oni za prodaju naše zemlje. Svi znamo da se kod nas zemlja nikada nije prodavala strancima. Ako želiš da prodaš zemlju, zna se, prvo ponudiš prvom komšiji koji je do tebe, ako ne želi, onda ponudiš kumu, ako kum ne želi, onda bratu, ali nikada se zemlja nije prodavala strancima. To svaki paor zna. Zato su ih i lagali i lažu ih i sad. I ja se iskreno nadam da će se to zaista promeniti. Svaki paor zna da je proizvodnja zdrave hrane strateški proizvod koji će u 21. veku biti najjače oružje i da će svako domaćinstvo koje bude proizvelo dovoljno količine hrane za sopstvenu ishranu, u stvari za čitavu zemlju, omogućiti i ekonomsku i političku nezavisnost. Oni su prodali našu zemlju strancima i konačan cilj je da se na toj zemlji zasadi genetski modifikovana hrana. Posle toga ništa više ne može da rađa i time je naša poljoprivreda uništena. A svaki paor zna šta znači genetski modifikovana hrana. Dokazano je da naša zemlja i naša poljoprivreda može da hrani 80 miliona ljudi, a nas je oko 7 miliona, a moramo priznati da u Srbiji ima puno gladnih ljudi. Zato molim paore da pitaju sve malo pre prozvane stranke da li su za ili protiv prodaje naše zemlje, pa će čuti odgovor. I konačno moraju da znaju da su Dveri jedine javno izašli i rekle da smo protiv prodaje zemlje strancima.